Jel ima koga ovde? Prijatelju. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, Snaša. Ko je dobro? Jel te, molim vas, jel ovo selo Gornji Ždrakovac? Jeste. Ovo je selo Gornji Ždrakovac. Jao, noge sam polomila. Molim vas, recite mi, jel ovde živi i radi drug Dilka Novančević, tekstopisac novokomponovanih narodnih pesama? Kako ga pronađe slavu ti svoju? Ovde živi i stvara, a u Varoš ide samo kad u Đakovi treba da donese para. Odlično. Jel ga vi poznajete? Koga, bre? Pa, Dilka Novančević. Bre, pa to svetsko ime, bre. Nemo slučajno u selo nekog da pitaš da li ga poznaje. Jer možda doživiš nezgodaciju. Taman posla. A znači vi ga lično poznate? Lično i subjektivno. Aha. Pa njega, bre, zna Evropa, zna ga Amerika, zna ga Australija, zna ga i cela Palanka, bre, ko neku državnu ličnost. Pa on je istorija, bre, ovoga kraja. I? Gde ja mogu njega da nađem? Gde da ga nađeš? Tu znam gde... Hej! Ne treba da ga tražiš, sve ga ide. Gde? Nega sudja se niz onu kolotečinu. Sad će on ovde diznikne. Taki je on. Niče tamo di ga ne seješ. O, zdravo Bogosavljeviću, kako si? Da. Hvala na pitanje, gosinu Metniče. Dobro. Dobar dan. Gde nađe ovo luče? Gosin, nisam ja te sreće. Vas traži, gospodića. Ja sam Desanka Mučinović, novinar Nedeljne revije Sve za narod. Drago mi je. Dilka Novančević, pesnik, to je ti želis. Drago mi je, mene je poslao glavni, hvala, i odgovorni urednik, da napravim jedan intervju sa nama, da vas nađem kako znam i umem, jer nam je redakcija potpuno zatrpana pismima vaših obožavatelja koji žele da znaju kako vi radite, gde stvarate, kako živite, ako ima neka pikanterija iz vašeg života. I molim vas, nemojte da me odbijete. Iz dva razloga. Prvo, stvarno sam noge polomila da bi došla ovde. A drugo, ne smijem da se vratim u redakciju pred kolegijom, bez intervjua, ne, ni slučajno. To je tačno, oko mene je prava ludnica. Da. A ja nekako se samo osjećam, tako reći da sam lud, jel? Odlično. Ženski svet vas naročito obožava. To je tačno, to je tačno. Bogosavljević to najbolje zna. Bolu me i ne mogu da prođe. Ne mogu da si u kafanu, do neki čovjek do šena, popijem nešto, odmah ženske navale. Gde si, bre, Dilkane, kako si prca, šta radiš, prca? Navrni do mene večeras, prca, slatki moj, prca. Čekajte, molim, šta vam je to prca? Prcom? Pa to, prca mi je nadimak. Dilka Novančević prca. Aha, to je kao neki seoski Don Juan, zar ne? Sad ja ne znam kako vi to u Varoš kažete, ali kod nas u selo za takvog dasu kažu prc. Odlično. Druže Vančeviću, ako dozvolite, ja bih prešla na prvo pitanje. Ćao, izvoli. Bogosavljeviću, sediti. Evo, ja sam pripremila pitanja za vas. Druže Vančeviću, recite nam, ko ste vi? Dete sela, jel? Priroda obdarenost. Književnik, hoću da kažem, pisac, tekstopisac, pesnik, jel? Vi pišete tekstove isključivo za novokomponovane narodne pesme. Narod je totalno pobrljavio za te novokomponovane pesme. Ove starokomponovane, te niko živi ne sluša. Laponci, krečane i ovi obrazovani urednici iz TV-a i radija. I kako zarađujete? Ko lud zarađuje. Evo, moj komšija Prvislav, zna ga i Bogosavljević, radi, kopa jadan, ore, tovi bikovi, žanje, biju ga kiše, pržu ga gromovi. Ima 48 godina, izgleda kod ima 200. Jedva jadan ove godine zaradio negde oko 6-7 milijardi. A vi? Prepišao sam ga za 45 milijarde, a tako reći nisam radio ništa. Kaplje, bre, to samo od sebe, samo kaplje. Dobro, sad ono najvažnije, što interesuje naše čitaoce. Recite mi, je li teško pisati te tekstove, to jest, je li teško biti tekstopisac novokomponovanih narodnih pesama? Kako, bre, da nije teško, sestra slatka. Vi ste ovo knjigče. Da? U to knjigče ja beležim sve moguće reči koje čujem na ulicu, autobusu, kafanu.
u kafanu ili tako uopšte u društvu, jel? Čujem, zapišem reč, zašto? Sparivan posle te reči i onda od toga napravim pesmu. Kao recimo svirajka, majka, otac, kolac i tako dalje. Tako, zato ja to pišem. I onda kad te reči sparim i kad mi uvati to ludilo, ja u štalu pa pišem pesmu. Mislite kako? Kako, ispričajte mi kako vas uhvati to ludilo. Jes, to stvaralačko ludilo. Da, to. Pa sad to me vata obično pred podne i uveče kad sam gladan. Neće kad sam sit da me uvati, probao se jedanput sit da pišem pesme i odmah sam zaspao. Znači, kada ste gladni, vi ste u stadijumu stvaralačka. Jeste. Kad mi krču creva, kad mi je posan stomak, a ona duša viče, sad Dilkane, sad ili nikad. I ja u štalu navučem rezu, sklonim kravu da me ne ritne, legnem na seno i prvo počne me vata groznica. Trese, slavuju njenu, pa onda pređe u vatru. Toliko je vatra jaka da ispod mene počne smrdi ona slama. Onda naiđe mi to ludilo, onda sparivam reči i na kraju sam tako lak kao da sam se porodio, ali se porodila i pesma. Interesantno, to je stvarno veoma naporno. Tako. Pa recite mi samo još, čula sam da vi sada ne radite više samo za pevače, za ploče, nego i radite neke pesme po porudžbini. Pa to se sad najviše traži, to se najviše traži. To najviše ovi ispovratnici, oni sad to naručuju. Ko su vam? To su ovi gastarbajteri. Oni puni deviza ko pas buva. I samo naručuju i ja pišem. A kakve, na primjer, ovako pesme naručuju, baš me zanima? Na primjer, sazidao kuću. Sazidao kuću, da. I kaže, Dilkane, opiši mi kuću, ne pitam šta košta, samo da ima pesma za moju kuću. I ja u štalu, na seno, reza, legnem, sparivam reči i pesma se porodi. Na bome mora da imam sparivane reči za tu pesmu. Da. Ali da li biste mogli otprilike da mi kažete ovako da naši čitaoci to saznaju kako izgleda pesma u kući? Hoću. Evo prvo reči koje se sparivaju za kuća. Da čujemo. Kuća vruća, tava navan, ravan, zid, očni vita, raba, baraba, zidao, krao, vlas, mas, tako. Sad, jel, kad ja uđem u štalu i kada ga naseno, onda sparivam to i napravim pesmu. Hoćeš čuješ pesmu? Molim vas. Za kuću. Da, za kuću, obavezno, da. Vidi kuću sa zidao bata, sa prizemlje plus 4 sprata. Sva su vrata drvo mahagoni, a tehnika sve japanski Sony. Gleda u gosti pa zinuli s usta, ovo bre kao usred Trsta. Kad videše luster od kristala, sva bratija na dupe je pala. To je stvarno božanstveno. Mislim, toliko je to lirski rečeno, a u suštini to je i gruba realnost. Jeste, kako reći? Gruba realnost. Zapiši to, molim te u članak. Gruba realnost i lirski. Imate li vi, recimo, primjera tih ličnih naručivanja, novokomponovanih tekstova, da naši čitaoci saznaju nešto više o tome? Misliš još? Pa da, mislim ličnih. Ovaj ženi sina, napiši pesmu. Ovaj udaje čerku, napiši pesmu. Ovem umrela tašta, piši pesmu. Čekajte, molim vas, kako to umrla tašta, a on traži pesmu? Zašto, bre? Kako to? Voleo taštu čovjek, voleo je kao majku, ja samo što je nije siso. I onda umrela ona i čovjek hoće pesmu. Da. Dobro, možda ste vi u pravu. Stvarno, mislim, možda samo loš čovjek bi mogao da mrazi taštu. Zašto da je mrazi? A da li biste mogli da mi kažete tu pesmu o počivšoj tašti? Pa on kad me zamolio, ja sam opet u štalu, pa sparivanje reči, prvo za tašta, ili evo, tašta svašta, mašta obaška, vaška, ljuljaška, noćna moćna, moje tvoje kuku muku i sad, jel, počne da pišem pesmu. Bravo, hoćete da mi kažete. Ovo za taštu? Da. Hoću, brate, što da neću. Jel ti pišeš to, ali hoćeš... Da, pa sve zapisujem, pa to će sve da izađe. Aj sad, za taštu. Jao smrti, šta učini svašta, napusti me, moja mila tašta. Sad ja grob njen suzama zalivan, grdna voda, a ne znam da plivam. Voleo sam mnogo svoju taštu, imala je divnu, bujnu maštu. Sado stado, bez tašte i mašte. Fantastično,
fascinantno, zaista. To jest. Druže Vančeviću, Piši bre te reči, mnogo su pametne. To je toliko naivno, a ima toliko neke dubine. Imaju, To je potpuno... kao arterski bunar. Apsolutno kao arterski bunar, da. I uopšte kao jedan cvet u buketu života. Tako je pesma. Ja mislim, pošto je umrla, bolje kao venac. Da, kao venac, da. E sad, čula sam da osim pevača i pevačica, vi naročito dobro pišete tekstove za ove kafanske boeme koji svoje slobodno vreme provode najčešće po kafanama, pa bih sad molila da nam kažete za naše čitaoce nešto o tome. Za njih najslađe piše. To je, bre, boemu. Koliko ceo dan sedi u kafanu, bre, uživa, pije i sluša moje pesme. Ja se sjećam kad sam napisao pesmu Što me majko rodi idiota. Neki Mladen krojač je od derta pojeo ceo servis. Flaše, čaše, čak i poslužavnik na kraju. Života je mogo. A kad sam napisao pesmu Ja da živim, ne mogu bez miru, zaklaću se sa tupu sekiru, neki Živko traktorista je tu na licu mesta, pored pevačice u kafani, s obične motor cangle, izvadio 3 prednja zdrava zuba. Bože! Života i moga, evo ne pomerio se s ovog mesta, da Bog da mi Crko Bogosavljević. Jes. Ma dobro, molim vas, samo mi recite kako vi uspevate da pravite te pesme, mislim, stvarno. Talenat je. Nije mi jasno. Strašno. Stvarno. Evo, hoćeš da čuješ ovo za kafane. Pa ja bih molila ako može ta jedna o boemima i... Da, pa to prvo mora reći da se sparivaju. Uvek se reči sparivaju. Za kafane imaš kafane, meane, ćemane, Milovan, Grkljan i tako dalje. Kako se rekli kafane? Kafane, meane, ćemane, Milovan, Grkljan. E sad uz kafanu ide muzika. Sumeraklijski. Koji je najbolji instrument? To je violine. Violine, nidazine, vojosine, pucaju mine, mrcine, kučine, merdevine, medicine i tako je. Savršeno. I sad od toga svega ispadne pesma, boemska pesma, za moji boemi, u moje kafane, evo ko će čuješ. Evo, pišem. Od kafane do meane ja provodim tužne dane. Ne znam više da li je noć ili zora, muči me čuma, muči teška mora. Ostavi me desa, ostavi me mica, ljubi je i grli sad vrljivi brica. S očiju mi mica sklanjaj bricu, razneću mu smotiku brnjicu. A ti deso, gde si moje meso? Život mi više nije veso, bez tebe deso. Svirajte mi na ćemane, da me moja žena mane. Navrzla se na me stara, ko muva zuzara. Bravo! Bravo, 1000 puta bravo. Bože, stvarno kao da sanjam. Ja ne znam stvarno sa kojim svetskim pesnikom da vas poredim. Ne bih mogla čak ni da kažem koji svetski klasik je u stanju tako nešto da iskaže. Pa neki Vlasta Cigin reče, on je čitao za nekog Šekspira. Šekspira? Jes, kaže, ne bi ja to. Prvo, on nije naš čovek, jel, drugo, ne verujem, ja sam čitao pesmarice nekoliko i mogu ti kažem da na takvog pesnika nisam. Nema, to nema nigde. Nema. Evo Bogosavljević zna najbolje. Evo, ja bih vam samo postavila još jedno pitanje, ovako, najvažnije, mislim, to će interesovati naše čitateljke. Stvarno smo zatrpani pismima. Da li vi pišete novokomponovane tekstove na bazi seksa? U oko si me pogodio. U oko života mi mogu ovako. Pa bre, pa šta ti misliš? Pa ovo je bre seksualni narod bre. Kakva inflacija, devalvacija, ne znam, trte, mrte, ono te pusti bre. Ovo je narod koji voli više seks nego leba. Pa zašto se naši filmovi ovako dobro prodaju u inostranstvu? Zato što u njih imaš seks, pravi seks. Prave do duši ti što kupuju te filmovi sa seks. Ali to je sve nekako, on u pantalone hoće nešto tamo, a ženska gura neku krpu među noge. Ko da pravi za decu film? A kod nas, u naš film, vidiš sve golo, bre, ko na dlanu čisto, vidiš sve kako se to radi, jel? I ja se razgovarao s te glumice i glumci naši što slikaju. Kaže glumica, plati pa klati, živote. A glumac kaže, ja ću za pari mečku. Vidiš, tako ti je i u novokomponovanim. Da. Naš narod više voli da vidi golu žensku nego obučenog rukovodioca. Jeste. I
Kažite mi, molim vas, kako radite te pesme? Da li tu postoji neki specijalni način? Samo jednu ovako malu fotografiju. Nemo da slučajno ispadne i Bogosavljević, mislim da njega zasebno slike, pa ako trebate. Mislim, da li postoji neki specijalni način na koji vi te seksualne pesme... Pa nije, isto, u štalu, pa po meni kravu da se ne ritne, pa na seno, pa drhtavica, pa vatra, pa sparivanje reči, evo ti za seks. Ako bi mogla, molim vas, samo da čujem jednu. Seks, keks, na eks, grudi, osmudi, ne gudi, miran budi, saće, kraće, gaće i još more. Dobro, bismo mogli da čujemo... Onda sad sparivam i sad pesmo će čuješ. Da, molim vas. Sećaš li se one noći sveže, kada bata počate steže? Puče lastiš, prosuše se gaće, nisam mogao da se snađem kraće. Presamiti moju milu seku, ko prase u pleku. Vidiš, to je još jedan dokaz da samo gladan mogu da piše. Ne, stvarno... Setio sam se na prase na plek i pesma izlete mi iz usta, razumeš, ko vrapč iz gnezda. Fascinantno, stvarno. Zapiši tu reč pre. Mislim, to je sa toliko žara i toliko želje, a u suštini to uopšte nije vulgarno. Kako? Šta je, bre, ovdje gaće si nosio? Čak je i dirljivo, stvarno. Dirljivo jeste. Jeste. Na kraju, druže Vančeviću, ja bih htjela da vam postavim jedno veoma važno pitanje. Vidite slobodno sve što god hoću. Recite mi, da li vi u vašim tekstovima pratite događaje u našoj zemlji, inflaciju, stabilizaciju, mislim, aktualne događaje u maloj privredi uopšte, da li pratite vi to u vašim pesmama? Pa pratimo, ali mislim, ne pišemo to zato što narod neće to, znate. Narod kaže, nemoj ljubite sad ti da ne tu zatrpavaš ti problemi, ta inflacija i ta devalvacija, nemoj ljubiti, onako nam sve dogušeš, treba ti da nas guraš još više, tako reći da se u ti problemi udavimo. Razumem, prosto narod na neki način beži od sve. Beži, to, slatka sestro, beži, piši, beži narod. Beži narod, da. Neće to da slušaju, ne. Mada ja ipak, mislim, smatram da novokomponovane narodne pesme bi morali da otprate, mislim, ta neka zbivanja aktualnosti naše, mislim... Pa otprate oni, ali neće, naš narod voli kad sluša pesmu se razgaće. Pa jesu se razgaći, da razbija flaše, čaše, ruke budu krvave, to naš narod voli. A sad ako mu tu baciš i tu sadašnjost, on će samo da se ko puvalo i izduje. Da. Mada ja, znate, mislim, ipak ostajem pri svome. Možda ipak bi trebalo otpratiti te novokomponovane pesme o situacijama, možda to ipak je te aktuelnosti... Pratimo, bre, slatka sestra, pratimo i preko televizije, preko radija. Evo i Bogosavljević gledam, ja pratimo i patimo. Drugo nam ništa ne ostaje nego da gledamo, da pratimo i da patimo. Pa dajte da čujem, molim vas. Šta da čuješ? Pa mislim tu neku aktualnu o stabilizaciji, to je... Ja napisao sam jednu koliko tek da se nađe, da ne kažu da nisam na liniji, razumeš? Napisao sam, ali ja to, mislim, još niko nije čuo tu pesmu i mogu da ti kažem da se napisao i da imam reči koje se sparivaju, ali ću za tebe, samo da znaš. Samo za tebe. Samo ću za tebe da je otpevam, da je čuješ. Ti zaboravio sam. Hvala. Će čuješ reči ti za tu stabilizaciju pesmu. Ja sam uzeo kao glavnu temu stabilizaciju. Sad reči koje se sparivaju. Stabilizacija, devalvacija, inflacija, sekiracija, emigracija, pa onda investicija, fikcija, restrikcija, milicija, cicija, pa onda cene, ucene, vize, devize, prpa, drpa, beži, leži, beleži, piši, briši, ne diši, pomiriši, budža, džudža, vila, sila i stotine nešto. Sad sam ušao u štalu, namakao rezot, pomerio kravu, lego, groznica, temperatura, i ispala pesma. Fascinantno. Mislim, stvarno nisam ovako nešto nikada čula. Ja bih vas samo zamolila za kraj, molim vas. Da li vi imate nešto mladima koji dolaze, koji tek treba da otpočnu sa ovim stvaranjem novokomponovanih narodnih pesama? Šta biste vi njima poručili? Da li vi uopšte imate onima koji dolaze nešto da savjetujete? Da ne dolaze. Da ne dolaze. Ima nas ko kusi pasa. Ako već hoće nešto da rade, nek idu u slikare na Ivce, tamo što si naivniji, tamo ti je skuplja slika.
Moja sestra, krvav je ovaj posao koji ja radim. Ovo, samo budala, mislim, intelektualac, pesnik možda. Da ja nisam završio kurs za osnovno obrazovanje odraslih, krivak bi ja bio književnik, mislim, pesnik. Da. Stvarno, mnogo ste iskreni. Ja vam se u ime redakcije moje mnogo zahvaljujem. Ako pozdraviti redakciju, poljubi urednika mesto mene i mesto Bogosavljevića. Stvarno vam se zahvaljujem, mislim, ovo neću nikada da zaboravim, ja bih samo molila, ako možete da mi kažete još jednu ovakvu pesmu koja ipak tretira probleme današnjice. A, to ona što sam napisao. Da. Samo što sam tebi obećao. Molim vas. Ništa, molim se. Da ne zapisujem. Nemo, to, samo da čuješ i zaboravi. I ja da čujem. Jes, Bogosavljević, ti nisi čuo, jes, da. Sad ćemo čuo. Bogosavljeviću, daj harmoniku, bre. Evo. Te dura postaje šta u vatru. Kada bi se stanje popravilo malo, verovatno da bi poskupljenje stalo, al sve sumnjam da to može, odroli nas skroz do kože. Ima nešto, ima, mnogo nam je teško svima, male plate skaču cene, došlo mi da sečem vene. Male plate skaču cene, došlo mi da sečem vene. Kada bi bar neko slavinu zavrno, možda bi nam stanje bilo manje crno, al sve mi se nešto čini, crkoventil na slavini. Ima nešto, ima, mnogo nam se stanje klima, kradi, drpaj, diži, nosi, al će skoro da se prosi. Kradi, drpaj, diži, nosi, al će skoro da se prosi. Bravo, na kraju stvarno mi je smolila za jednu ekskluzivnu fotografiju.